U ponedeljak, 9. maja, biće održana svečana promocija novog romana Miše Mihajla Kravceva pod nazivom Priča o harfi. Promocija će biti održana u klubu Manufaktura u Beogradu s početkom u 18.30. Tom prilikom biće prisutan i autor knjige, Mihajlo Kravcev, koji je danas i naš gost. Pa eto prilike da saznamo i nešto više o ovoj knjizi. Dobar dan, dobro mi došli. Hvala. I pre nego što počnemo priču o ovoj knjizi, Proleće jednog lava mnogi su poredili s Malim princom. Zbog čega? Ne znam ni sam. A li vam prija? To mi je jako prijalo, ali Mali princ... Znamo šta je Mali princ. Mala tajna, to nije moja omiljena knjiga, ja ga jako cenim. Ali Proleće jednog lava možda ima neko duha kao Mali princ, ali radnja i ostalo, zaista, ja ne bih to nikad tako poredio. Da, nije vam jasno što su ga poredili. Dobro, ali sa lepom i kvalitetnom knjigom. Gdje je bila lepa, svi su mi dali zaista lepe komplimente. Proleće jednog lava jeste roman emocije. I je li tačno da ste napisali sa 19 godina, a onda čekali više od 30 godina da ga objavite? Upravo tako. I kriva je jedna vaša koleginica, Ina Smeštrović pokojna. Ajde, nećemo reći koja reći. Ina Smeštrović pokojna, ona me je natrala da štampam. Jednog dana kod mene u kući kad smo pili kafu. A što vi niste štampali nego čekali 30 godina? Šta, niste verovali u to delo ili... Pa nisam... Ste bili stidljivi tada? Niste hteli? Šta je bio problem? Nisam bio stidljiv, tako je bio trenutak. Postoje trenutak, znate kako, onda došao. Trajao vam taj trenutak, 30 godina vam trajao. Pa nije baš 30, malo manje. Dobro. E, ajmo da pričam o priči o harfi. Jeste radi tu uopšte o harfi? O instrumentu harfa? Da. Ima i ne. Ali pazite sad. Kao što je lava, nisam mogao da prepričam. Šta god da bi sada rekao u vezi romanu, napred to bi delovalo ili malo pretencijozno ili bi vulgarizovalo ceo roman. Ovo je također roman ideje, roman misli, roman snage. I mora da se pročita. Ja mislim da je ovo moje životno delo, ja sam ga tako zamislio, ceo život sam ga pisao. Priču o harfi započeo daleke 95. Onda sam opet na nagovor Ines 2016. malo nastavio. I 2021. sam je završio. I ovaj roman u kome sam utkao mnogo mojih znanja, oni koji me znaju, znaju o čemu se radi. To je roman, to nije stručna knjiga, naravno. I mislim da će se svima jako dopasti. Sve prostore o kojima sam pisao, radi se u istorijskom romanu, klasičnom istorijskom romanu. Ja sam obišao, proputovao, ne samo muzeje, nego i arhive, ali ja sam takav, arheologija je moja velika, velika sklonost bila. Možda će zvučati pretencijozno, možda i neće, zaista imam veliko znanje i veliki deo toga sam ubacio u ovoj roman i nešto sam rekonstruisao. Mislim da će se ljudima dopasti. Dobro, a kome se obraćate ovim romanom? Ko treba svakako da ga pročita? Ili je namenjen svima? On je namenjen čitavoj ljudskoj populaciji. I ovaj roman, ja ne mogu tačno reći o čemu, ali možemo reći da o sklapanju polova, o sklapanju religije, o sklapanju civilizacije. I otprilike tome. I u propratnom romanu, u propratnom tekstu u ovom romanu stoji da on ne može da se uporedi ni sa jednim drugim do sada. Šta je to što ga toliko razlikuje? To je rečenica gospodina Saše Šurbatovića, mog izdavača iz Bluma. Pa on voli kako ja pišem, a ja mislim da ovaj roman jeste specifičan i da je urađen na način, mislim da ne postoje dva ovakva romana. E sad, priča o harfi je zamišljen sistem, kao što su Hobbit i Gospodar prstenova, u stvari sistem od više knjiga. Oni jesu i nisu nastavci, oni su više tomovi knjiga. Tako će sad u oktobru izaći odmah i Hram belih konja, koji je na neki način drugi tom ove knjige. Ali ja ne bih sad o njemu, neka izađe u oktobru, sad ćemo o harfi. Dobro, sad o harfi. Pričamo koja izlazi 9. maja. I sad ja ću morati ovo da citiram. U romanu se bavite rekonstrukcijom pravremena. Hoćete mi pojasniti to malo? Pa pokušat ću, ali stavite sad vi u moju situaciju. Ja sam pisao roman koji treba da iznenadi čitaoce, koji nosi preokret iznenađenja. Ako bi sada mnogo pričao o radnji romana, ja mislim da bi sebi napravio malo medveđu uslugu, ali pokušat ću. Radi se o rekonstrukciji vremena. Ja sam tu potrebio moje znanje, moje okultne znanje, moje istorijske znanje, moje hermetičke znanje, moje likovna... I kao što bih rekao, sva moja znanja. A ja uopšte obrazovanje imam
smijem da kažem da mi je na prilično visokom nivou. I veliki deo moga znanja sam utkao ovaj roman i čitav života sam se bavio upravo rekonstrukcijom istorije, prepoznavanjem simbola, prepoznavanjem ovog i onog. I mislim da sam uspeo sam sve jako lepo objasnio i složio u priču i uspeo sam ono što je meni drago, uspeo sam da sam posle mnogo godina izironio istoriju tačno na onom mestu kako istorija zaista je bila, što je Saša ponovo lepo primetio u propratnom tekstu. I do sada sam dobio zaista zanimljive reakcije, znači roman su čitali neki moji prijatelji u rukopisu. Namjerno sam ovoga puta davao roman ne onim mojim fanovima koji su odušeni sa bilo čime što ja napišem, nego sam davao upravo vrlo kritički nastrojenim ljudima koji su neverne tome, koji su ovako i onako. Vrlo zanimljivo mišljenje sam dobio. Uglavno je mišljenje da niko nije očekivao da je tako dobro. I to mi je onako dalo. Ne želim da govorim protiv mog glava, to je moje najstarije dete, ali mislim da je priča o Harfi mnogo zrelije, potpunije, u drugu ja sam sada zreliji. Mislim da je čak bolje napisano. E, dobro. I šta je ono što smo možda kao ljudi izgubili, a što će nam vaš roman pomoći da vratim? Ovaj roman može imati flosklo da dok postoji duša, da će biti ljudi, da će biti svet i da ljudi ne trebaju da brinu i da duša vodi svet. Ali ja sam ovde ušao u finese duše koje imaju jednu snagu koju možda čovjek u svojoj svakodnevnici nije naučio da isprati, a koje ga prati. I to je ono što mora da se osjeti, što mislim da sam uspio da prenesem u ovom romanu. I jedno sam siguran. Svi oni koji počnu da čitaju roman Priča o Harfi, siguran sam da će ga završiti i da će im se dopasti. Dobro. I sad, ako ovde gotovo da nema nedelje da uranak ne dođe neko od pisaca i uglavnom svi su tu negde saglasni da mi živimo u vremenu koje nije nešto naročito inspirativno. A šta je vama inspiracija? Svako je vreme, vreme kako je. Kako svako je vreme? Svako je vreme onako kako ja živim u ovom sadašnjem vremenu, ne mogu da živim u 16. veku. A dobro, kakvim biste ga vi opisali? Ono je tako kako je, ovo je vreme promjena. Ovo je vreme veliki promjena u trku i sve se veoma brzo dešava. I jesu li vam te promjene inspirativne za pisanje? Moje pisanje, inspiracija za pisanje je moment mog raspoloženja. Više moment da li sija sunce, da li sam sedao sa lepim ljudima prošle večer i da li sam lepo jeo. A to što se dešava u ovom vremenu, to ne utiče na vaše raspoloženje? Ili utiče? Drago, reći vam iskreno. Kad sam bio mali, ja sam veliki esteta. Jedno mi se nije dopalo kako skupština stoji. Ja sam mislio da skupština treba stoji jedno 5 metara levo. Ja sam pokušavao ramenom da gurnem 5 metara desno i nisam uspeo i odustao sam. Ja sam davno shvatio da postoje stvari koje ja mogu da promenim i koje ja ne mogu da promenim. Ja vidim kakve je svet. Ja sam sad i napisao jednu priču o tome kako ćemo uskoro uvesti kacige i obavezne kasete sa kiselnikom za disanje, još je nisam štampao. Ali to je jednostavno tako. Svako neka radi svoj posao. Vi vodite emisiju, ja ću pisati političar, neka vodi zemlju, policajac, neka juri lopove. Mislim da bi sve tako bio lep. Postoje stvari koje ja mogu da promenim, postoje stvari koje ja ne mogu da promenim. Svet je takav kakav je, ali mangupi nisu stvorili svet i prirodu. I priroda će kinuti i izbacit će ih u jednu trenutku kada nivo tih virusa i bacila pređe određenu granicu, kao što ja i vi kijemo kada znate sami u kojim situacijama. Ja to jednostavno osjećam, a vremena u kojima živimo su zaista strašna. Međutim, ja sam uvek govorio, uvek će dolaziti gore i gore. I naše je da se adaptiramo. A možemo li? Ili moramo? Imate li drugo rešenje? Pa ne znam. Ja mislim da ćemo morati, ako želimo da preživimo, a život u nama je jak i želi da živi, osnovna osobina života je da želi da preživi. A šta ćemo mi kod sebe promeniti kad pročitamo vašu knjigu? Ja mislim da će vam promeniti sve i da će mnogo toga biti jasnije. Jer ja sam sad išao na ona znanja koje su u brzini sklonjena, sakrivena. Ja sam u ovoj knjizi čak objasnio u Uskrsi sad, jer na jedno mesto objašnjam zašto se tucam jajima za Uskrs. Čekaj mi to. To je ritual jako lak. Pa šta kažete? Pa jako je prosto, evo reći vam, znači jaje sfera, jaje elipsa, kao što zemlja, vi znate da sva religija u našem znanju u stvari simbol kosmosa, prirode oko nas i u nama. E sad, jaje ima dve žiže, F1 i F2, F1 je ona žiža u onom oblijem delu jajeta, F2 je u onom jačem delu, to je žiže minusa. Vi znate kad jaje zdravo, žumante se nalazi u žiži F1. Kada jaje nije zdravo, kada je mučak, ona će polako prelaziti prema žiži F2. Znači, u prevodu, kada bi neko postavio, stavio sunce u žižu F2, isto bi se zemlja okretala oko sunca. Sve bi bilo isto, samo bi se veličili smrt, raspadanje, jesen, a ne proleći, i tako dalje, i tako dalje.
I svi znamo da je Proleće mesto gde se ravan zemlje seče sa ravni kosmosa i sunca i kreću gornju liniju i tu dolazi Proleće. Onda stari narodi u Proleće uzimali jaje o ptice koja ima perje i krila, ali ne može da poleti. I tucanjem polova plus i minus skidali ljusku i gledali, kao što su jetrurci, na primjer, gledaju vjetru, oni su gledali da li su na pravom putu i da li su ispravni žiži. Zanimljivo. Hvala vam svakako što ste bili gost Uranka i evo 9. maja želimo vam uspešnu tu promociju i svakako knjigu preporučujemo. Hvala, čekam i vas.